Vidite ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. I danas igramo Rule of Survival. Samo ovo da mi se očita, ja se javim za nekih 15-10 minuta. Čujemo se. Evo ljudi, javim se posle nekih 5-6 minuta. Evo net as game. Znači sad za nekih, evo, ulazi mi kao što vidite. Čekamo malo. Javljam se kad uđemo u meč. Može? Evo ljudi, javljam se posle minut. Pošto sam nešto pravio na telefonu. Nešto uradio. Znači bukvalno nešto ne mogu. Samo malo. Znači samo da napravim. Dobro. Tuci. O, javljamo se opet. Posle 20 minuta se javljamo. Tretno, za 2 minuta game. Ima neko ovdje kod mene u sobi? Može. Prvi put igram. Tu, peros, tu. Kaj je ljudi na pol? Da li on tu? Nije on tu. On nije tu, šta da radimo ljudi? Šalim se, on nije ni tu uopšte. The bubble. Smoke me. So I'm already. Up, up. What? Вот люди, что я за что мне пуца. И разом. Video, dobro. Video. Čupat put. Ok.
Deus. Хочу вот и засмотреть. Такое нечто. Ну, и все. Люди с газами прорекаем. Лучше бы только догадки эпизоды. Дугачки эпизоды. Требно е 8 сати. Увече, а још еден направо. Шта е бро? Ајде ја умрам се каду. Идемо старт. Sobe pristana. Ne. Kako je ono igrista? Bizarno. Kako se zove? Čak se ništa. To su ljudi moji, Imperijalan, Mika tu za tebe. Šal si ljudi su. Još 21 sekunda. Beži, vidimo se za 21 sekunda. Mi ipak ne možemo, mi se zadnjamo. Ovo je javno. Ormon se nalazi. O, ranac, baš cool. Šta je ovo? Ko se bre to čuje u sobi? Ako je tu neku tišina šalic, nema niko. Idi ima jedni od mare. Kako ima reko? Evo je niko. Levelirom armor, dobro je. Ljudi,
dava mu da izađe. Šta ću? Pokušat ću na prozor. Šta je ovo? Тишина. Шалим се. Мало лага. Студен трехтесток. Ето. Тишина там у вас, покушайте. Все страны и сама чуешь, пуца на бег. Так, мы остановились. Урба. Хочу, чтобы мы кололи маму, но не текает. О, видите. А это? А это перья у себя. Как вы себе питаете?